Ivona, činilo se da ćemo lako slomiti otpor Prokupčanke, međutim, iako mlada i daleko neiskusnija ekipa od vas, ipak su pružili jak otpor. Ti si igrač utakmice, koliko golova je bilo? Ne znam. Dobro. Tvoj komentar utakmice. Pa, mi smo znali da je ekipa Prokuplja oslabljena u odnosu na prošlu polusezonu i očekivali smo malo slabiji meč, pa smo se zbog toga možda malo i opustile. Međutim, devojke su stvarno borbene, mogu da im čestitam na dobroj igri. Iako su mlade i neiskusne, one imaju jedan dobar tim za prvu ligu koju će da igraju sledeće godine, najverovatnije. Pobeda je svakako ubedljiva, međutim, čini se da je bilo dosta grešaka kod nas. Pa mislim da je poraz u Kraljevu u prošlom kolu postavio traga, pa smo zbog toga malo možda i nesigurne i zbog toga je bilo i tehničkih grešaka i omašenih zicer šansi sa 6 metara. Možda je zbog toga. Druga stvar je što mi ne treniramo zajedno, imamo studente, devojke koje rade, pa zbog tih obaveza privatnih ne možemo uvijek da se skupimo na treningu. Pa je možda to i jedan razlog naše slabije igre.